Protekle subote u periodu od 4 do 7 časova ujutru priliku za nabavku u trgovinama dobili su penzioneri širom Srbije, pa tako i u Šidu. Na teritoriji šidske opštine bilo je otvoreno čak 29 trgovina. Evo kako je protekla nabavka. Nabavka u CIK Zore za penzionere šidske opštine nije bila problem. Naprotiv, bila je prilika da se izađe iz kuće i kupovinom osnovnih životnih namirnica dopuni frižider ili ostava. Da li ste nabavili sve što ste planirali? Da li je prodavnica snabdevena? Jeste snabdevena i nabavila sam sve što mi je potrebno. Nemam i za sada ništa drugo što kažem. Dovoljno za nedelju dana? Pa, za nedelju baš nije, ali za men, kupe mi deca pa gotovo. Dovoljno je za nas starije. Samo dopuna. Dopuna to što mi nedostaje, malo sam uzeo i tako. Je li prodavnica dobro snabdevena? Dobro je snabdevena, samo su malo cene jake. Jesam, sve ima. U redu je sve. Hoće biti dovoljno za narednih nedelju dana? Biće dovoljno. Kako smo saznali, najviše su se kupovale osnovne životne namirnice kao što su mlijeko i mlečni proizvodi, voće, povrće, meso i sredstva za ličnu higijenu i dezinfekciju domaćinstva. Potrošači su se tokom kupovine pridržavali mera bezbednosti, poštovano je neophodno rastojanje, a skoro svi su nosili zaštitne maske. Već narednog vikenda penzioneri će imati ponovo priliku za nabavku u trgovinama. Do tada ostanite u svojim kućama.